Ovom prilikom najavila bih još jednu humanitarnu akciju koju organizuju mame Piroćanke u saradnji sa turističkom organizacijom Pirota. Naime, naše donatorske kutije bit će prisutne na sajmu peglane kobasice, tako da će moći i izlagači i posetioci sajma da ostave neki dinar. Prikupljeni novac biće namenjen, u stvari namenjen je Nataši Manić, koja je zaposlena u vrtiću Neveni i koja je neophodna hitna operacija oka, i Mihajlu Stamenkovu, za dečaka za koga se borimo već duže vreme, kome je neophodan novac za lek.